montale su. Same se odaju. Same, tu ja sedam. Ma naravno, bre, ajmo, ne znam kako pajte da primu. Mi imamo 4 kilo, brate. Da. Evo, stavite to kod vas. Stavite, evo, dignite krevet. Sa Filipom i sa Slobom više ne može napada, Slobo više ne zna šta da mu kaže, nema više šta. Sve je rekla što je rekla. Gotovo, WC je isto prošlo, drmanje zida, udaranje, ovaj, odvaljivanje WC šoli, to je prošlo, i sad da, da krademo. Povuci ovo. Šta bi sad mora da se priuče malo pažnje? Stavljajte tamo bunker. Ima do maja još dugo. Ja malo... Stavite ovde sve. Imaćemo, čekaj da slonim, da krevet da pomerim. Samo pa. Ne treba ovde sve, sine, ovako malo i krevet i ovde ovako stavite. Stavio, postavili ste. E, ovako sve stavite, odmakni još krevet. Vrakaj se. Vrakaj krevet. Opa.